A kao što smo rekli, idealna lokacija u letnjem periodu svakako je najlepša Novosadska plaža. Štrand uz dobru knjigu, kafu, sunce i Dunav, najlepše i najlakše se provode ovi topli letnji dan. A koliko često Novosađani posećuju štrand i uz koje aktivnosti provode dane, proverava naša dežurna ekipa. Dunja, kako je na štrandu ovog jutra? Da li i ti uživaš? Da li si se možda već osvežila? Kakva je voda? Da li je toplo, hladno? Naravno, na štrandu je kao i uvek prelepo. Nažalost, evo, mi smo sada na samom početku, pa i nema toliko puno posetilaca. Međutim, oni koji su došli da zauzmu najbolja mesta i najlepše hladovine su upravo ovog jutra sa nama. Dobro jutro vam želim pre svega. Vaše ime je? Mirjana. Mirjana. A kako se ti zoveš? Dušan. Kažite nam, s obzirom da ste došli baš rano na štrand, da li praktikujete da svako jutro dolazite ranije ili kako funkcionišete? U principu svako jutro. Dođemo rano, budemo do 10, 11, to je to. Kaži nam, kako se tebi sviđa na štrand? Lijepo. Šta ti najčešće radiš? Stalno se igram i stalno idem dole na Dunav. Evo sad možemo da primetimo, ovde ima jedno veliko igralište. Da li se ti igraš tu sa drugarima? Jel si upoznao možda neke nove drugare ovde na štrandu? Ne. A kako, jel se kupaš u Dunavu? Ne, nego se brečkam noge. Jel postoje neke igrice možda u vodi? Ne. Ne? Ali praviš nešto u pesku? Ne pravim često. Ko prska da ću... Evo, možemo malo i sa vama da popričamo. Kažite nam, kako vi najčešće provodite jedan dan upravo ovde na štrandu? Pa prelepo. Prelepo, stvarno. Ja ne razumem ljude koji ne koriste ovo. Stvarno. Prelepo. I sa kim najčešće dolazite? Pa uglavnom sa Dušanom. Da, da. Evo, možete nam i reći, kako biste ocenili ponudu na štrandu? Da li su skočile cene u odnosu na prethodnu godinu? Da li hranu, piće donosite ili kupujete ovde? Pa neki put kupimo, ali u principu donosimo. To je za penzionere preskupo. Ako je kugla sladoleda 100 dinara, šta reći? Pa ne, uvek je nekako nezgodno dolaziti, ne nezgodno, ali prosto da se tako izrazimo sa decom. Jer deca uvek žele i kokice, i sladoled, i krofnice, i zaista je sve u ponudi. Pa ne znamo da li su možda u odnosu na prethodnu godinu malo skočile cene ukoliko ste išli pre. Jesu. Ne nešto drastično, ali jesu. I što ti najviše voliš da jedeš ovde na štrandu? Volim da jedem sladoled. Koje kugle voliš? Plazme. Plazme. Evo, a šta možemo još na štrandu, ukoliko kažete da ste svaki dan upravo ovde, da li ima nekih dodatnih aktivnosti? Da li ste primetili da se nešto dodatno dešava upravo? Pa ja lično ne, zato što sam posvećena njemu, ja da samo gledam gde je njemu interesantno, tamo idemo i uglavnom šetamo. Budemo malo u vode, prska se i tako to. Evo, koliko smo primetili, vi ste ovde zauzeli upravo ovu klupu u hladu. Kako se štitite od sunca? Da li idete na sunce ili provodite vreme upravo ovde? Ovde ja provodim, njega namažem i trčko. A mene ti dereš. Samo me tereš da idem na sunce. Terate baka da ideš na sunce? Pa je li to istina? Baka te stalno maže, pa malo da dobiješ boju. To je super. Svi budemo lepši kad smo crni, da. Oni će svi biti beli, a ti ćeš biti crnac. Neću da budem crnac. Ne želiš? Eto, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Eto, sa nama je ovog jutra još jedna gospođa koja je upravo poranila i stigla ovde na štrand. Evo, možete da nam se predstavite? Erži. Evo, kažite nam, vi ste isto došli ranije, koliko smo uspeli da primetimo, da li svako jutro dolazite u isto vreme ili nekada dolazite i u popodne? Mi dolazimo samo ujutro i to u 8 sati smo već tu. Zauzmemo naše omiljeno mesto, kao što ste i opomenuli. Vreme provodimo uglavnom ja sunčajući, pa Dunav dok je bio malo širi, višlji, sam i pored vode, a sad više ne volim.
žao mi što, eto, jel, smeta mi ovo, vidite kamioni ovde skupe smeće sad kad smo mi već na štrandu. To su pre radili uvek pre nego što otvore kapije. To nam jako smeta i tu špartaju kamionom dole, gore-dole. Možete nam reći koliko vi već godina dolazite ovde na štrandu? Ja imam dosta godina, ali ja više ne pamtim koliko godina, stvarno jako dugo. Je li to nekako lokacija na kojoj najviše provodite vreme na leti? Pa i ne, dolazimo na štrand, ovde se sunčamo. Za rekreaciju, kad su velike vrućine, koristimo Kamenički park. Tu napravimo 2, 3, 4 kruga, zavisi kako je vreme. Jer, nakon štranda, je li? Ne nakon, nego ujutru rano, onda ne dolazimo na štrand, da. Tako da nismo svaki dan ovde. A koristimo i Frušku goru, kad je još tako vreme da se ne može ni na štrand doći, a da ne idemo u Kamenički, onda idemo u Lavande, gore na Frušku goru, pa od Visibabe, kad one počnu, pa... Evo, spomenuli ste malo čas kad smo i razgovarali da čak i planinarite, jel da? Da, planinarimo, idemo na Frušku goru redovno i kažem, krenemo već pa i pre Visibabe, kad budu kukureke, pa Visibabe, pa tako, mislim, ispratimo njih, ali mi rekreativno koliko možemo, jer sam bila ja jako bolesna i upravo zahvaljujući tim mojim hodanjima, kretanjima, fizičkim aktivnostima, ja sam se oporavila. Svakako ja 7 da, naravno. Ja nisam da. Izašla iz stana. Da. Svakako da je bitno da se rekreiramo, da idemo i na Frušku goru i da dolazimo ovde na štrand, sunce, D vitamin, sve to zaista doprinosi zdravlju. A šta je ono što biste vi izdvojili zapravo na štrandu da vam se nekako najviše dopada? Na štrandu dopada mi se dok je bio centralni razglas, neka fina, lagana muzikica, pa sunce, pa gledam u zeleno i gledam u Dunav, meni više ne treba. Sam prezadovoljna s tim. To smo upravo i mogli da shvatimo iz razgovora sa posetiocima, gde su rekli da im sada u nekako u poslednje vreme dosta smeta muzika iz lokalnih kafića, da je mnogo bilo bolje kada je bilo na razglasu upravo, kao što i kažete. Da, centralni razglas i zbog muzike, vrste muzike, sad naravno ne mogu izaći svakome po želji, željama da puštaju muziku, a da nam smeta ova jaka muzika, to da, kad meni zemlja ispod mene vibrira, onda znate da je to glasno, a žao mi samo dece, ja sam iz branše zdravstva, a u penziji, tu su, evo, dečje igrališta, pogledajte, baš svuda gde puštaju ove jake muzike, a to deci za sluh nije zdravo, nikako, a ni za odrasle, naravno, a decu pogotovo, ne. Da, nadamo se da će se mislim, to nekako... Nadam se da ne zameraju me vlasnici koji drže te lokale, ja znam da oni imaju da, dosta ljudi to kaže i nadamo se koji vole te muziku i ja im pozdravljam i moj sin sluša te branše muzike. A kažete nam, da li na štrandu mogu da se pronađu neke dodatne aktivnosti za penzionere? Pa znate kako, onaj ko želi, nekad su tu bili kartaroši, oni su se lepo družili, pa i jeste, šah je bio, isto dosta su bili aktivni, a sad to društvo nekako razišlo. Ja ne znam da li je to doprinala korona ili... svako ima svoju... Je li ima manje ljudi ove godine? Meni se čini da da. Ja popodne ne dolazim nikad. Dolazim nekad uveče dok su bili pod mostom one razne aktivnosti, ples pogotovo. To mi se dopadalo petak uveče, ako se sećate da je bilo. I tu smo i nekad i zaplesali. To je bilo lepo, baš lepo. Da, ono što je takođe zanimljivo jeste da sada na štrandu imamo i biblioteku. Jel ste možda koristili, da li ste uzimali neke knjige, da li ste uopšte obavešteni da postoji na štrandu? Obavešteni smo sa svim aktivnostima što se dešava evo, na štrandu, od kulturoloških, prosvetnih, čak i jezike uče ako znate da ima ta sekcija učenja stranih jezika. Pozdravljam, što više jezika znaš, tim si bogatiji, to je, ja tako smatram, ja govorim 4-5 jezika, pa
ne smeta mi. Naravno, ima zaista, zaista dosta aktivnosti, a nekako eto prošli vikend čini mi se da je bilo baš dosta, dosta ljudi. Visoke su temperature bile, gotovo do 40 stepeni je bilo čak i u subotu. Jeste bili možda? Ne, nismo bili, tad ni izbegavamo. Subotu, nedelju dolazimo, ali isto tako 8 do 10, a sad ovaj vikend nismo dolazili, nego upravo išli smo u Kamenički park, je bilo predivno, ujutru već u 7 sati smo se nacrtali i ovaj... malo čiste spremaju, da, pa se dekoncentrisali, evo samo moment da prođu. Da, to je ono upravo što ste rekli da vam ne odgovara. Tako zaudarati, znate, da, to ne odobravam. I... Znači, sve u svemu provodite jedno lepo vreme ovde na štrandu, leti je zaista ovde divno, ima dosta aktivnosti, ono što zamerate, ste rekli upravo, je li tako? Nemam ja neke velike zamerke, ja kažem, Dunav je Dunav, štrand je štrand otkad je bio i ostaće. E sad, da se menja navika ljudi i menja se i način života, s tim se menja naravno i život na štrandu, jel? E sad, neko će se prilagoditi, neko će koristiti ono što je koristio i pre i iskoristi sunce i lepo vreme i nek dođu svi na štrand. To ste lepo rekli. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Eto, poštovani gledalci, čuli smo kako Novosađani provode svoje slobodne dane upravo ovde na štrandu. Mi ćemo naravno iskoristiti priliku i ostaćemo upravo na jednoj najlepšoj novosadskoj plaži. Studio. Hvala ti, Dunja. Lepo se vi tamo provodite i... Kako da ti kažem, malo zavidimo što si napolje, ovde u studiju je jako toplo, a vi opet imate tu opciju da se malo okupate i, kako je rekao dečak na početku, brčkate nogice. Brčkate nogice, jeste, to divno. Hvala, Dunja.